Yo, it's Sway. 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 In the morning. In the morning. In the morning. Wake your punk ass. Wake your punk ass up. Dobrodošli u još jednu emisiju. Sve ujutru. Imamo veoma zajebane goste ovde danas sa nama. To je nova postava Kardeža. Tu je vruća pizza. Gde si vruća pico? Ćao! Tu je Urnebes. Pozdrav, Urnebes u kući. I poslednji, ali ne, ništa manje bitan. Jo. Pavlakica. Pavlakica. Tu je dečak. Tu je i... Je. Yeah. Čovjek koji je omogućio sve ovo, njegovo ime je Vrana. Gde si Vrana? E! Ja sam Svej. Svej ujutru. Svej ujutru. I... Hoću samo... sve je neki tehnički problem. Imamo idiota. Mazim kutiju. Ne, sve je. E, alo! Hoću čujem taj freestyle. Ajde, ajde, ajde. Pavlakica prvi. Pavlaka. Okej, čekaj samo malo. Yeah! Pavlaka. Tu, tu. Pazi, pazi, pazi. Pazi, pazi, pazi. Pazi, pazi. E, cima se buk malo. Pavlaka je prepirkan. Lik je prepirkan. Lik precirkan. I imam trenerka, trenerka. Puši mi kurač štreberka, tvoja čerka. Ona želi da... Se merka, da meri kurac sa mnom, ima veći kurac jer ona nema kurac. Kurac, kako si toliko svež, pitaju me. Kako sam toliko, bež, bež. Hladno je to rekao. Znaš što si bež, bež, majicu. Skitaju, bljde, šajn se. Moje rime su jako lude, tvoje rime su jako glupe. Aj prekini, jako si jadan. Da, već se bukvalno, baš si jako jebeno jadan. Znači, čak mi se ni ne sviđa tvoje sranje, nek neko pokuša da... Ne, dobro je počeo, ali si... Čekaj, čekaj! Lik je u kurcu, toto, misli, šalim se, Pavlaka, noći te, bra, ono, podići ćeš Kardež na novi nivo, bretarde, jedan, ono. Daj, brate. Nema ga baš tako, brate, potrudio si. Ono, ja znam da mogu dobro da repo. Ajde, vruća pizza, ti kao producent te ozloglašene gange. Dajte bre klincu. Reci mi kakve projekte spremate. Dajte bre klincu, bre jebeš projekte i vruću pizzu. Urnebes! Prekini. Što si njega dobeo? Prekini. Ti mi reci nove projekte. Urnebes, bre u kući. Prenosi krep infekcija 2. Ja mi zakreću na bit. Tu su pituljica i glabava solarica. To već znate prvi. Ovo sam plan. Evo ušao još jedan gost. Evo još jedan gost je. Jo, jo, jo. Ćao, ćao. Nosi Fortis do posto više. Tu je Beljo čisti. Beljo čisti. Beljo čisti. Ajde Urnebes. Ajde Urnebes, baci taj pitaj. Ne, čujem taj bit, prokleti vrat. Milane. Malo pojačaj sam. Šta? Ko je ovde sve? Sve isto. Šta? Lete friške, mokar ispod miške, šta? Ovde znoje se svi, buksne gore, šta radite vi? Ko ste vi? Ko? Zašto mrziš, ko ste vi? Šaj se! Ne, bilo je previše toplo, brate, nisam mogao, nisam. Humor, a je humiditet su visoki, prilično studio. Daj meni. Ba, Gerica! Gerica! Gerica Lima! Sad će Gerica da baci jedan freestyle. Dobar freestyle, evo ga Gerica. Ajde, Gerica, ok. Gerica je tu. Prime time, Šibuja, Kovana su najhajde, sklanjajte džibi ko džibi na vedi ko keriku. Dete džungle, ti si dete kurve, ti si peder druže, šrecu ti backlash goze. Brat, ima ovde vatre jako. Bravo Pavlaka, pokaz. Odličan si bio. Mister Gerica. Vrlo famozno.
Ček. Mister Girica, to što je da ispita, da li neko ima malo boljih lirika od mene, ne. Mister Girica, došao je da ispita, da li neko ima boljih lirika od njega, njesra, niko nema šema da kupi bolje rime, ja se dičim time što pišem svoje rime, sine, ne piše mi moj ortak džibe, ani ortak urnebes, na matrici pravimo urnebes, mi smo urnebes. Sranje je urnebesno, smešno. Ja, znači ja nikad, znači snimili smo jedno 40, tri prsta smrti ovde, bio mi je i 50 Cent i Trinidad James, imao sam čak jebenog, ne znam, Sokrata ovde, niko nije imao ovakve rime, znači svaka čast, Girica, word up my name, bang bang. Što se kaže Giric, rap bolje Pavle? Zato što je Pavla Kica Mlohava pičketina, Girica plovi. Ali ja ljubim, vrat. Ja se trudim. Ne, sad ću pokrenut na YouTube. Sad će Pavla Kica da pokaže da je dostojan zadatka i jebaće Giricu u usta, ono, samo da se javi svoje mami na telefon, ono. Ajde. Ne moraš, jebaš mamu. To je taj tak život! Jebaš mame! Pavla Kica. Lik retardiran, klik, krene sranje, bavlaka, baci peglu i sad bi trebao da rimujem, ali opet neću, moje rime su jako dobre, tvoje rime su, možeš malo kasnije da ih čujem, nemoj da truješ moje uši su skupoceno sranje, ja pušim skupoceno granje, jebi ga, sad sam to uradio, ali nema veze, toliko sam svež, da imam veći ratio boljih rima nego što sam sada bacio, tako da mogu bacam šta god hoćeš. Vreme je za pokret, idi kući mala pičko, skoček, ne znam šta to znači, boli me kurac, ja sam... Srećan, dočekam. Moje rime su lude. I to je bila još jedna emisija, tri prste smrti, tu su bili vruća pizza, bili čisti, urne bez Pavla. Aj, imamo i akvivelu, ovo niko nije uradio još od Bizmarkija. Ovo niko nije radio još od Bizmarkija. Ovde imaš tri vrlo istaknuta džankije, šalim se. Mama, ako slušaš ovo, ne radim gudre, miksa preuzmi, radi gudre, šalim se. Preuzimam to sranje, radim te gudre. Šalim se. U bulji su mi kite tvrde, šalim se, nisam to hteo da kažem. Ali izletelo mi jebi ga. Čovek se izlane. Nek se to desi, umre lane. Umre jagnje, brat, umre nekad bambi. I to ti je krug života, kontaš, tako se sranje. Tako to ide. Jebem u mater, tužno sranje. A meni ide ono sranje, ti kaješ reći, ja repujem o tome, znaš kako to rade reperi. Zlatibor. Idem na Zlatibor tamo, onda ću u Maribor, pa ću onda vrate do KV da popravim radijator. Višnja. Moja višnja je kao stišnja šunka, vrlo ukusna. Ja sam gusar, pušim pus, brutalno. A nemoj to, pušim pus. Tabla. Sinoć sam bio tabla, bio sam pijan kao mazga, došao sam kući u 5 izjutra. Bolje da nisam.